Zdravo poštovani prijatelji, 1. septembar 2018. godine. Evo vidite me danas u drugom izdanju, odnosno nemam kacigu, imam ovaj kačket. Zašto imam kačket? Zato što danas idem za Knjaževac, odnosno idem do onog sela Rgošte, gde je ona banja, sa onom vodom tamo da izvire, pa ću tamo malo da se kupam. I zbog velike vrućine, mislim nije mnogo velika vrućina, ali jeste, onako, umesto kacige stavio sam ovaj kačket. Ja sam sada na nekom 12. 13. kilometru od Zajčara, odnosno na 15. od moje kuće, na skretanju ovde za Grliško jezero. Znači ja sada neću da idem za, odnosno na Grliško jezero, nego idem pravo za Knjaževac. Vidimo se usput. Ćao. Evo me na 20. kilometru od Zajčara, prošao sam Vratarnicu i sada idem prema Malom izvoru. Vidimo se. Evo imamo Minićevu. Idem dalje. Selo Ravna. Poštovani prijatelji, evo me u Knjaževcu. Nakon 2 sata vožnje. Ako se nešto vidi. 2 sata i ako odbijem 10-15 minuta pripreme, znači sati 45. Malo je bio vetar usput, ali nije strašno. Ništa, sad idem na bazu Banjicu. Odnosno idem u selo Rgošte, tamo gde je onaj izvor. Vidimo se tamo. Ćao. Evo me na skretanju za Podvis i selo Rgošte, gde je ovo izvorište, ujedno i banja za kupanje. Tako da idem sada tamo. Pravo je put za Niš. Znači, ja do ovde imam 50 km od moje kuće. Vidimo se dole. Stigao sam na svoje odredište, odnosno izvorište. Eto, vidimo se posle. Ne davaj mi ruku, nego tu i budi, tu i budi ispred mene na... I sedamo, znači, ja počem... Pa tu i samo dok se pređe. Kasno sam, kolego je vrlo po jedan. Ej, ne beži, daj ruku. I uva ti ne znači, umor. A nešto mi radi, ja ovdje. Nije Grčka, ali nešto. Evo mi ga Bajs. Ajde, gde? Ajde, gde? Ne mogu te raditi gola, nam će mi smrti kuće na nas. Odavde, pa da možemo kamerom. Ne budemo ovo. Ama bre, to je bilo za danas. A sada nazad. Ja više nam da vam pokazam kako izgleda kupalište. Thank you.
lepo sređa. Ovdje su termalne vode. Termalno kupatilo. Eto. Vidimo se. To je bila današnja vožnja i kupanje na banjici. Na izvorištu. Super je bilo. E sad predstoji skoro 50 km nazad. Tako da, pozdrav, vidimo se. Evo na banjici u akvaparku se još ljudi kupaju. Sad je 6. 56. Kraševac s druge strane, ispraca Niš. Poštovani prijatelji, to bi bilo sve za danas, pošto će mrak. Evo imam još 20 km do Zaječara. Pozdrav, to je bilo sve za danas. Pozdrav ljudi, ako se vidimo u mraku, evo stigao sam u Zaječar. To je sve od mene, pozdrav, vidimo se.